I kao što smo rekli, Aleksandar Vučić odneo je pobedu u prvom krugu predsjedničkih izbora sa osvojenih oko 2.245.000 glasova. Srbija je juče, osim predsjednika, birala i poslanike u Republičkom parlamentu kao i odbornike u 14 lokalnih samouprava. Pravo glasa imalo je 6.502.307 birača. Na izbore je izašlo, prema preliminarnim rezultatima, skoro 60%. U trci za Andrićev venac učestvovalo je 8 kandidata, za poslanička mesta borilo se 19 koalicija i stranaka, a 12 za odbornike u Skupštini Beograda. O rezultatima izbora u prelistavanju štampe razgovaramo sa Žarkom Rakićem, novinarom, a iz Brisela nam se javlja Marina Maksimović, dopisnica Tanjuga. Dobro jutro, gospodine Rakiću. Marina, da li se čujemo? Čujemo se, dobro jutro iz Brisela. Dobro jutro želim i vama. Koliko je naših državljana juče glasalo u Briselu u zgradi ambasade? Dakle, građani koji žive u Belgiji imali su priliku juče da glasaju na jednom izbornom mestu u Briselu. Dakle, to je izborno mesto broj 6 u našoj ambasadi Republike Srbije, dakle, u Briselu. Ukupno je bilo prijavljeno, dakle, za glasanje 290 građana, od kojih je njih preko 95%, mislim da je 97%, dakle, izašlo i glasalo. Ja mislim da je to možda i najveća izlaznost od svih biračkih mesta. Još nemamo konkretne rezultate sa svih biračkih mesta, ali, kažem, izlaznost je bila velika, plus što navode, dakle, u našoj ambasadi da se do sada nikada ovoliki broj, dakle, građana nije prijavilo. To je neki opšti trend koji nije samo prisutan u Briselu, već i širom dijaspore. Dakle, tri puta više građana se prijavilo na ove izbore nego na, recimo, prethodne koje su se održali 2020. godine, a i otvoreno je, dakle, više biračkih mesta, čak 77 biračkih mesta u 34 države širom sveta. Građani dijaspore su, dakle, mogli da glasaju. I kako objašnjavate ovo veliko interesovanje birača iz dijaspore? Mi smo juče upravo na tom biračkom mestu razgovarali sa nekim od naših građana koji su izašli da glasaju i svi oni zapravo kažu da je ove godine kampanja usmerena ka dijaspori bila intenzivnija, kako kažu. Kažu da su se, kako nam je jedna gospođa rekla, da su se zapravo političke partije, pogotovo one opozicione, setile dijaspore. To se moglo videti, ta kampanja je bila prisutna većinom na društvenim mrežama. To je neki način na koji su, dakle, partije, kažem opet, većinom iz opozicije se približavale, dakle, građanima koji se nalaze u dijaspori i koji ranije godine nisu nešto bili preterano zainteresovani za glasanje. Sa druge strane, mi smo imali priliku da vidimo i, dakle, sve moguće informacije i pozive na glasanje i od, dakle, diplomatsko-konzularnih predstavništva koje su sve registrovane građane pozivale, dakle, mesecima pred izbore da se prijave. Kad se glasa u inostranstvu, postoji jedan princip, dakle, morate da se prijavite da ćete glasati u inostranstvu, pošaljate skenirane svoje dokumente poštom ili mailom ili faksom i onda dobijete isto onu pozivnicu kao što se dobija, dakle, i u Srbiji da dođete, dakle, na glasanje gde i kada se glasa. Druga stvar koju smo juče imali priliku da čujemo na samom izbornom mestu jeste da su se građani već tokom onih ekoloških protesta koji su se ranije, dakle, održavali i prošle godine, dakle, već bili nekako organizovali i da je taj neki pokret tih ekoloških protesta zapravo se samo i prelio na ove izbore koji su se sada održali, dakle, juče. Tako da su to neka dva elementa koja variraju, dakle, među građanima sa kojima smo mi juče ovde, dakle, u Briselu razgovarali kako su oni i zašto došli na izbore. I ono što je takođe primetno, sad ja ne znam da li je to samo za Brisel, ali je, čini mi se da je starostna granica birača ovde dosta pomerena, dakle, ka mlađima. Imali smo priliku da čujemo od članova ambasade, odnosno, dakle, od službenika koji su tu duže vreme, da takva
starosna granica nije bila viđena ranije, da su ranije dolazili i stariji građani. Međutim, ovoga puta u Briselu, onoliko koliko sam ja uspela da vidim, a i po biračkom spisku vidimo da su glasali uglavnom mlađi, dakle od 70. godišta pa na gore. To je možda specifično za Brisel, pošto je Brisel nije od onih zemalja kao što su Nemačka, recimo Švajcarska ili Sjedinjene Američke Države, gde postoje već druga ili treća generacija naših građana. Ovde uglavnom Srbi dolaze zbog posla, zbog studija, dakle u tom životnom periodu, tako da to je ono što je bilo specifično za konkretno ovo izborno mesto. I samo mi, Marina, recite za ovaj deo razgovora još šta su juče rekli članovi biračkog odbora iz dijaspore. Šta je, su imali nešto da kažu, neke tehnikalije, da ne prijave nepravilnosti? Je li sve prošlo kako treba? Na izbornom mestu koje smo mi pratili, to je konkretno znači izborno mesto u Briselu, takođe i izborno mesto u Luksemburgu, pošto ambasada dakle u Belgiji pokriva dakle i Belgiju i Luksemburg, nije bilo ni jedne nepravilnosti. Kažem, ono što je vrlo interesantno, ogromna izlaznost dakle u Briselu, kažem preko 95%, u Luksemburgu je bila oko 75%. Imali smo dakle proširene biračke odbore koji su se sastojali od predstavnika Ministarstva spoljnih poslova, dakle zaposlenih u ambasadi i predstavnika onih izbornih lista koje su učestvovali na ovim izborima. Znači, razgovarali smo sa svima njima, niko nije primetio nikakvu vrstu nepravilnosti. Izbori su se jednostavno odvijali u redu, nije bilo velikih gužvi, kažem opet, nisu to velike cifre, 290 prijavljenih građana u Belgiji i nešto oko 200 takođe u Luksemburgu, tako da je sve bilo, mislim da naši građani, evo imaju sad priliku da vide, sve je bilo u potpunom redu, jednostavno mirno i onako kako izbori treba da izgledaju. Dobro. Marina, ostanite sa nama. Gospodine Rakiću, jeste vi očekivali veliku izlaznost? Pa, verovatno smo morali tako da očekujemo, zato što su okolnosti u kojima su se izbori održali bile potpuno drugačije od, na primjer, izbora 2016. godine. Dakle, imali smo ozbiljne probleme na unutrašnjem planu. Ali imali smo i specifične okolnosti i 2020. pa nisu bile ovakve. Pa jeste, ali 2020. godine izbori su, znate da su bili oni pozivi pri kraju glasanja da se izađe, bila je veoma loša izlaznost. Očigledno da su ljudi, da su birači shvatili ozbiljnost problema i procenili da je šansa da svojim glasovima utiču na sudbinu i budućnost Srbije. Kažem, znači, imamo rat u neposrednoj blizini Srbije, na evropskom kontinentu, imamo ozbiljne ekonomske probleme na domaćem terenu, imamo nerešen problem sa Kosovom i zaista nagomilani problemi su verovatno, ako mogu da tako kažem, osvestili malo birače i imamo ovu izlaznost koja je za svaku pohvalu. I dobro, i sam, ja mislim, baš juče lider SNS-a i dosadašnji i budući predsednik Srbije Vučić rekao da se u poslednjih mesec dana, da je to bilo specifičnost ovih izbora, jer se u poslednjih mesec dana dogodila ta tektonska promjena ne u Srbiji, nego na globalnoj političkoj sceni i da je to bilo za ove izbore vrlo jedna onako specifična okolnost. Kome je ta okolnost bila olakšavajuća, kome je otežavajuća? Pa mislim da je bila olakšavajuća vladajućoj stranci, zato što se dogodilo ono što je moglo i da se pretpostavi da u takvim kriznim situacijama birači ipak više se okreću strankama na vlasti. Nije to samo slučaj u Srbiji, u susednoj Mađarskoj takođe je stranka Viktora Orbana tako da osvojila ubedljivu pobedu. Znači, birači očigledno nisu spremni za neke ozbiljnije eksperimente ili neka ozbiljnija politička skretanja. Imamo situaciju da su verovatno prevagljene snage koje su procenile da ovo što se događalo poslednjih dve godine, pa i poslednjih šest godina u Srbiji, da je solidno, da je dobro, da treba nastaviti tim putem. A svakako je pohvalno što se opozicija na veoma dostojan i dobar način vraća u parlament. Znači, imat ćemo pravi parlamentarni život, imat ćemo višestranački parlament gde će se nadmetati stranke ne svojim glasnim prozikama, pretnjama i svađama, nego svojim programima,
svojim kritikama onoga što nije dobro ili pohvalama onoga što je dobro. Tako da mislim da je ovo veoma ohrabrujući trenutak za parlamentarni život u Srbiji i uopšte za razvoj demokratije u našoj zemlji. E sad kad ste rekli opozicija, i u toj opoziciji dominira desnica. I sam predsednik je juče rekao da mu je to dobar signal ili, ajde sad parafrizirat ću, ne znam kako je tačno, ne mogu sretiti kako je tačno rekao, da se Srbija pomerila udesno. Pa znate kako, problem je ako poredimo to sa 2020. Izvinite, je li i ovo o čemu smo sad pričali, ova dešavanja koja su na globalnom nivou svet tektonski poremetila, je li i to doprinelo da se Srbija pomeri udesno ili smo mi negde u biti to konzervativno društvo koje je uvek naginjalo ka desnici, pa je sad to došlo više do izražaja? Na posljednjim izborima imali smo bojkot, tako da nije dobar primjer da se poredimo sa rezultatima iz 2020. godine, zato što je bila sasvim drugačija situacija. Ali je činjenica da su se neke stranke koje se deklarišu ili koje mi procenjujemo da su bliže desnici ili tako nego centru, da su se pojavili, ali moramo da vodimo računa kad govorimo o parlamentarnim izborima u Srbiji i onome što se događalo na izborima u Beogradu. Znate kako, ako se ekološka stranka pojavi sa 14% glasa u Beogradu, to onda svakako ne može da se kaže uz to da i ove desničarske stranke su se takođe pojavile u Beogradskom parlamentu. Znači, nije to apsolutno jednostavno reći da se Srbija skreće u desno. Te stranke su se pojavile, one imaju određen broj procenat glasova koji ne garantuje da već na sledeći izbor ne bi mogle da padnu ispod ovog cenzusa od 3%. Dakle, nije to sad neki dvocifreni uspeh pa da oni kažu da su se etablirali potpuno. Pri tome imamo jednu stranku, DSS, koji se faktički vratio iz političkih teškoća koje su ga izbacile iz parlamentarnog života. Tako da imamo zaista razloga da u narednim mesecima analiziramo šta se to dogodilo sa biračkim telom, šta je posebno uticalo na taj konzervatizam da se vrati u parlament i to da se vrati na jedan način koji zaista zaslužuje pažnju, zato što nije reč o jednoj stranci, nego tako o nekoliko stranaka za koje bi mogli da kažemo da su desničarski orijentisani. I evo pre nego što pitam Marinu, hoću da mi samo još kažete, za mnoge juče kada su komentarisali vaše kolege i političke analitičare, iznenađujuće visok rezultat SPS-a. Je li vama iznenađujuće visok taj rezultat? Pa SPS već godinama... Pošto neki su pre izbora govorili da neće ni cenzus preći. Jeste, znači bila je priča da je za njih problematično kako će se etablirati ovim novim uslovima. Međutim, i da će im mnogo smetati ta koalicija koju već imaju tako godinama sa SNS-om. Međutim, pokazalo se da je biračko telo SPS-a veoma stabilno. Procene da neće osvojiti tih 10% koje su otprilike ta neka psihološka granica za SPS da se definiše dalje izbor, da li su izbori bili uspešni ili neuspešni. Pokazalo se dakle da su oni veoma stabilni, imaju čak i određen ili tako rast od 1 ili 1,5%, što samo pokazuje da nije bilo jednostavno da se izbore sa tim jakim koalicijnim partnerom. Imali su više nego prisutnu kampanju. Imali su zanimljivu kampanju i u Beogradu. Tako da, očigledno da su se oni potpuno oporavili od onoga što im se događalo pre 2,5-3 decenije i da možemo u narednom periodu da računamo da će u ovoj, verovatno, ja se nadam da će opet biti ista koalicija, mislim, na parlamentarnom nivou. A čiji je ovih 1,5-2 za koje je SPS skočio? I govorili smo i pre izbora da je, nažalost, ovo dešavanje što se sad dešava u Ukrajini je tema koja je kao s neba pala socijalistima, jer svi su govorili da oni nemaju ni temu kojom bi komunicirali u kampanji. Pa je bilo i govora da ovo njima ide u prilog i da će oni sigurno otkinuti deo naprednjačkih birača. I je li to to sad? Pa jeste, to je to očigledno. Dakle, sad da ne ispadne da mi
da ću reći neku jerost, ali najveći gubitnik glasova na izborima je SNS. Dakle, da bi neko dobio više, neko mora tako da izgubi. S obzirom su se pojavile nove stranke koje nisu učestvovali na posljednjim izborima i da se pojavila tako jaka opozicija, očigledno da je SNS bio taj koji je izgubio. To se vidi i po procentu koji su oni, glasova koji su oni osvojili. Tako da, očigledno da je SPS dobro, bolje iskoristio koalicijono vreme, tako, vladavine od SNS, ali nije moglo ni da se očekuje da će SNS opet prebaciti 50% tako osvojenih glasova. Kažem, ovo su bili uslovi potpuno drugačije od onih 2020. godine i moram priznati da sam lično veoma zadovoljan što će parlament da izgleda ovako šaroliko i nadam se da će... E, to ćemo da pričamo i u nastavku. Šta znači ta interesantnost, kako svi rekoše, bit će interesantan parlament, bit će šarolik, to ćemo da vidimo u nastavku razgovora. Šta znači... Marina, kakvo je interesovanje Evropske unije bilo za jučerašnje izbore u Srbiji? Pa ja upravo mislim da ovo što ste upravo sada rekli, da ta šarolikost parlamenta će biti nešto što će biti Evropskoj uniji od velikog značaja zbog toga što su oni sve ovo vreme insistirali i kroz taj međupartijski dijalog da zapravo sve stranke izađu, da ne bojkotuju izbore i da građanima daju što širi spektar mogućnosti izbora i samim tim ova vrsta parlamenta, kako naslučujemo da će biti nakon ovih izbora, je nešto što će Evropskoj uniji biti od značaja. Evropska unija se naravno do sada još nije oglasila povodom ovih izbora. Oni čekaju, kao i obično, da prvo izađu posmatrači evropski koji se nalaze u Srbiji sa svojim preliminarnim ocenama izbora, a onda će se zatim zvanično oglasiti Brisel. Mada ono što se zapravo očekuje ovde jeste jedna klasična poruka gde oni kažu da je predsednik Vučić dobio jak mandat, da se nadaju nastavku saradnje. Međutim, ono što možemo pretpostaviti ovoga puta, upravo zbog situacije u Ukrajini, može se desiti da zapravo u toj nekoj čestici koju očekujemo danas ili sutra iz Brisela se napomene da Evropska unija očekuje od Srbije da se uskladi sa politikom Evropske unije prema situaciji u Ukrajini, i to je jedan od pritisaka koji, čini mi se, očekuje i novu vladu i predsednika Srbije u narednom periodu, pogotovo što se tiče Brisela. Ostavit ćemo te pritiske eventualne za kraj ovog razgovora. Recite mi, šta kažu u Briselu? Da li oni vide u ovom interesantnom budućem parlamentu i toj šarenolikosti, vide delom i svoje zasluge, jer znamo da su oni bili prisutni u tom međustranačkom dijalogu, i da podsjetimo uopšte šta se tada radilo i kakva je uloga bila evroparlamentaraca u tome. Da, upravo je to ono što sam vam rekla na početku. Evroparlamentarci se nalaze, trenutno njihova delegacija od 7 članova zajedno sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju, Vladimirom Bilčikom. Oni se trenutno nalaze u Srbiji. Danas očekujemo i njihovo obraćanje medijima. Dakle, oni su došli tu, kako su rekli, da posmatraju izbornu kampanju. Ono što je njima bitno, jer su zapravo oni kroz ta dva kruga međustranačkih razgovora radili na tim izbornim uslovima koji su se odnosili većinom na medijsku zastupljenost opozicionih stranaka u srpskim medijima, i opet, kako kažem, na prisustvo od svih stranaka koje su ranije bojkotovali. Imali smo veliki broj kritika iz Brisela i iz Evropskog parlamenta upravo zbog toga što je veliki broj opozicionih stranaka prošli put bojkotovo izbore, tako da čini mi se da ovoga puta, pogotovo što se tiče parlamenta, oni su strašno osjetljivi na ta parlamentarna pitanja i na način na koji parlamenti funkcionišu i srpski parlament sa kojim oni direktno razgovaraju. Međutim, ono što smo takođe imali priliku da čujemo od samog gospodina Bilčika, koga sam pitala kada će izaći sa izveštajem, pošto je on zapravo odložio svoj izveštaj o Srbiji za završetak ovih izbora, kako bi u njega mogao da unese upravo te ocene koje se očekuju. Dakle,
od Evropskog parlamenta i Evropske unije kako su dakle protekli ovi izbori u Srbiji, kako oni vide, znači ne samo rezultate, nego ceo izborni proces, kako oni kažu da je to jedan test za demokratiju u Srbiji, za uopšte evropski put Srbije. Znači, on je odložio, dakle, taj svoj izveštaj za početak maja, kako bi u njega mogao da unese, dakle, ove poslednje podatke, ali takođe je najavio da je Evropski parlament spreman da ponovo dođe, dakle, posle ovih izbora, da dođe u Srbiju i da nastavi razgovore, dakle, o daljem poboljšanju izbornih uslova, dakle, u Srbiji. Na početku razgovora, kada ste govorili o toj velikoj izlaznosti u Briselu i u Luksemburgu, rekli ste šta su vam rekli naši građani koji tamo žive, zbog čega su izašli, ali sad mi je logično da vas pitam šta oni očekuju od Beograda. Njihova očekivanja, zapravo očekivanja su vrlo različite, to možemo zapravo videti i po načinu na koji su glasali. Kažem, izlaznost je bila velika na oba mesta, ubedljiva, rekla bih, pobeda predsednika SNS-a i trenutnog predsednika dakle, Srbije na izbornom mestu u Luksemburgu. Sa druge strane, građani Brisela, odnosno Belgije, su obratno glasali, dakle imamo dakle, veći broj glasova, dosta veći za predstavnika opozicije konkretno. Tako da sa jedne strane građani, kao što je i naš sagovornik jutros dakle, u ovom programu rekao, s jedne strane građani u ovakvim prilikama žele neku stabilnost, žele neku vrstu dakle, nastavka neke poznate već politike, dakle, da nešto u svetu koji je nestabilan bude stabilno i poznato. S druge strane ima onih naravno koji žele promene i smatruju da način na koji je do sada vođena država nije ono što njima odgovara i oni bi zato hteli da tako nešto drugo i tako su i glasali. Dobro. Gospodine Rakiću, juče je takođe u obraćanju na konferenciji za štampu predsednik Vučić rekao da su najviše na ovim izborima pretrpele njegova stranka i koalicija oko Ponoša. I kako vi čitate tu poruku? Rekao je da su svi, parafraziram sada, da su svi ostali stajali sa strane i gledali svako je tu uzeo za sebe koliko je mogao da uzme. Šta sad treba da znači ta konstatacija? I evo, jutros mediji svi pišu da je on to pomenuo, da je besan zbog tog višeg neočekivanog rezultata socijalista, nije ih ni pomenuo u obraćanju. Kako vi to vidite? Dobro, utisci su još sveži, ali svakako... Mi komentarišemo samo ono što imamo, nema. Jeste, pa znate, ako gledate samo brojke i pokušate da ih tumačite na jedan način, da kažem, hladne glave, dakle, očigledno da SNS, koji je vodio tu neku pozitivnu kampanju, odnosno tako bila je kampanja koja je posvećena samo uspjesima i onome što se ostvarilo posljednje dve ili posljednje šest godina u obnovi i razvoju Srbije. Dakle, očigledno da to nije bilo verovatno sasvim dovoljno. Znate kako, i meni je malo smetalo što nisam uočio neke ozbiljnije političke obračune između glavnih konkurenata, ne svađe, ne uvrede, ne ružne reči, nego da smo mogli da prisustvujemo sudaru ideja, znači sudaru misli, da smo mogli da vidimo da opozicija kritikuje određene programe ili određene poteze koje je vlada uradila posljednje dve godine, ili da smo dobili od SNS-a i SPS-a neke naznake konkretnih stvari šta će se raditi u narednom periodu. Ali znate kako, imamo situaciju da je Srbija suočena... Ali predsjednik je juče rekao da je ponosan da je ovo bila jedna od najboljih kampanja naprednjaka. Pa jeste, bila je najbolja u smislu što su oni vodili tu, kažem, pozitivnu kampanju, gde se nisu mnogo osvrtali na ono što radi opozicija ili politički protivnici, nego su insistirali na svojim uspjesima koje je vlada, jel tako, pod njihovim rukovodstvom ostvarila posljednjih godina. Imam utisak da, znate kako, u ranijim kampanjama uvijek smo imali jednu dominantnu temu.
da li je to bilo Kosovo, da li je to bilo odnos prema Evropskoj uniji. Sad smo imali rat koji je potpuno tako poremetio te neke spoljopolitičke konture, ne samo Evrope, nego sveta, i koji je morao da utiče na neki način ovde, iako nije bio direktno spominjan u kampanji, ali očigledno da je najviše koristio socijalistima koji su na tim svojim odnosima prema Rusiji, ali tako mogli da dobiju određeni broj dodatnih glasova. Ali kažem, znači, očekujem zbog toga da će u ovom narednom periodu parlament biti poprište ozbiljnih kritika, ozbiljnih političkih i partijskih sukobljavanja da bismo dobili bolju Srbiju. Ako budemo imali ono što smo imali ranije, čupanje mikrofona, polivanje vodom, tako, čak i šamaranje nasilnog... Pa šta mislite prema ovom budućem, za sada, eventualnom sastavu parlamenta, šta ćemo gledati? Šta ćemo pregledati? Te konstruktivne ideje i kritike ili... Pa nadam se da je parlamentarizam ipak uhvatio duboke korene u Srbiji i da ćemo imati zaista sudare ideja kako bi se dobili zakoni koji će biti bolji za građane Srbije i koji će omogućiti razvoj Srbije. Imam utisak da, s obzirom da u parlament opet će ući neki ljudi, neki pojedinci koji su ranije ozbiljno ugrožavali ili tako i rad parlamenta i njegov imidž. Pa mislim pre svega na Dveri, ili tako, znamo šta je. Radikala nema u parlamentu, nema. Ima, kako nema. Da, ima. Tako da, zato kažem, nadam se da su oni ipak u manjini i da će, na primjer, ova najveća opoziciona stranka da iskoristi ovo vreme da se potpuno etablira i da svojim ponašanjem i svojim programom i svojim idejama i nastupom u parlamentu da privuče još veći broj građana, tako birača, kako bi na sljedećim izborima možda mogla da računa čak i do svojih vlasti. I u decembru nekako nam se činilo da će tema predstojećih izbora koji su završeni juče biti ekologija. Mnogi su je svojatali i ona koja jeste u prirodi stranke i oni kojima nije u njihovom prirodnom narativu. Dešavanje u Ukrajini, smo rekli, je sad bacilo sve u drugi plan, ali koalicija Moramo je ipak istrajala na toj zelenoj priči i zavidan rezultat za njih, s obzirom da su prvi put na... Pa za njih je to dobar rezultat što su ušli u Republički parlament, imaju još bolji mnogo rezultat u Beogradu, što pokazuje da ta svest o zaštiti životne sredine i uopšte o ekologiji, da i na ovim prostorima ima zaista sve jača uporišta. Oni bi verovatno trebalo da sad malo pogledaju kakva su iskustva u Evropi. Možda bi zaista trebalo da pokušaju da utvrde šta su to radili, na primjer, zeleni u Nemačkoj, pa su poslednjih 30 godina uspeli da stignu na sam vrh vlasti. Biće naravno problema. Znate, kad se bavite ekologijom, uvijek morate da računate da za to ima najmanje novca, da uvijek su neke stvari bitnije. Međutim, pokazuje se da i u Srbiji narod, odnosno birači, sve više prepoznaju da treba živjeti u zdravoj okolini, pre svega ne uništavati zemlju, ne uništavati resurse kako bi pokoljenjima koje dolazi ne bismo ostavili zemlju u ruševinu. Ali za taj klaster, to poglavlje, kako smo ga ranije zvali, je jedno od najskupljih poglavlja. Ubedljivo najskupljih poglavlje, zato što ne vidite odmah onaj izlaz, odnosno ne vidite odmah benefit i na tome je teško graditi neku politiku. Ali korak po korak, ako se bude išlo, onda će se pronaći dovoljno novca i za zaštitu životne sredine. Pri tome i od Evropske unije u tom pravcu bismo mogli da delujemo i da dobijemo značajna sredstva kako bismo podigli zaštitu životne sredine na neki evropski nivo. I sad smo otvorili temu izbora u prestonici. Nastavit ćemo samo da Marinu postavimo još nekoliko pitanja i da je više ne zadržavamo. Znam da ima obaveze. Šta nam sprema Brisel, Marina, u predstojećem periodu? Pred kojim izazovima će biti Srbija? Pa, evo, ono što sam već rekla, mislim da prvo da sačekamo da vidimo tu poruku koju će klasično bi trebalo, dakle, šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell i komesar za proširenje Oliver Varhelji, koji bi zvanično trebalo da pošalju nakon ovih izbora
kao tu neku čestitku, da vidimo prvo šta će se u tome naći, dakle, da li će to biti klasična poruka kako smo do sada imali priliku da vidimo sa onim klasičnim frazama, ili će se ipak ovaj rat u Ukrajini koji se umešao bukvalno u sve pore umešati, dakle, i u tri par dakle, rečenica koje će biti upućene Srbiji. Nakon toga ono što se očekuje jeste, kao što sam već rekla, izveštaj Evropskog parlamenta koji bi u maju trebalo da uđe dakle, u proceduru i koji sastavlja dakle, gospodin Vladimir Bilčik koji se trenutno nalazi u Srbiji. Umeđu vremenu bi i Evropska komisija trebalo da predstavi dakle, isto negde, dakle, krajem aprila ili početkom maja svoj izveštaj o vladavini prava u Srbiji, koji će se predstaviti zemljama članicama, a koji bi trebalo da bude osnovan na osnovu čega će se zapravo razgovarati ovde o potencijalnom otvaranju novog klastera u junu, dakle, sa Srbijom. To je klaster 3 koji nam dakle, je gotov što se tiče Srbije, znači ostalo je samo da zemlje članice potvrde. Dakle, otvaranje tog klastera, on u sebi ima čak 8 poglavlja, međutim ono što, što je zaista primetno, a to je veliki pritisak dakle, poslednjih mesec dana na Srbiju, veliki pritisak ne od institucija Brisela, ali od zemalja članica. Dakle, Srbija nije u obavezi da se u potpunosti uskladi sa svim dakle, spoljnopolitičkim i bezbednostnim odlukama Evropske unije. Međutim, kao što sam već rekla, Evropska unija se poslednjih, dakle, od početka rata u Ukrajini nalazi u jednom potpuno vanrednom stanju u kome, dakle, uopšte više sad ne razgovara se o tome šta jesu, dakle, obaveze Srbije, šta jesu prava koja i obaveze, dakle, koje... Marina, sada... Okvira. Sada kada već to pominjete, moram da vas pitam, da li imate neke informacije, znate kako uvek se po kuloarima sazna više šta nam prestoji dok ne dođe ta zvanična informacija. Ovde se govorilo da smo mi negde od strane Evropske unije pušteni do tog 3. aprila i da će posle 3. aprila biti znatno jači pritisak na buduću vlast da se odredi po pitanju dešavanja u Ukrajini. Pa da, to je upravo neka informacija, kažem, koju i mi imamo ovde i, kažem, već se očekuje od te prve reakcije Evropske unije na ove izbore da se vidi kojim će oni putem, dakle, da li će, kako se ono kaže, da li će džonom odmah da krenu na predsednika Srbije. Kažem, pritisak i ranije bio dosta veliki i da, zapravo, što se približava taj jun i što se rat u Ukrajini nastavlja, pritisak postaje sve veći, pogotovo su baltičke zemlje one koje insistiraju na tome da se Srbija dakle, uskladi sa ovim sankcijama protiv Rusije za Evropsku uniju. Kao što sam već rekla, ovo uopšte više nije pitanje prava i obaveza koje proističu iz tog procesa proširenja. Ovde oni kažu se radi o civilizacijskom, moralnom, principijalnom pitanju, dakle, koje sve zemlje prema dakle, stavu Brisela koje žele evropsku budućnost i dele te evropske vrednosti, dakle, moraju da prihvate. Šta će tu dalje biti? Ja, čini mi se da smo mi možda u nekom ovom periodu čekali da se sama situacija u Ukrajini razreši, da bi možda i bili izuzeti iz donošenja tako neke vrste odluke. Međutim, kao što kažem, što se rat više nastavlja, što se približava taj jun, čini mi se, ne vidim da bi tu bile neke mogućnost nekih sankcija ili bilo šta u tom smislu, ali ono što se može desiti jeste da zemlje članice, opet kažem, treba obratiti pažnju na Litvaniju, Letoniju, dakle, da one blokiraju nastavak pregovora, dakle, bar u ovom trenutku sa Srbijom, upravo zbog svog nezadovoljstva što se tiče ponašanja Srbije, dakle, u tim spoljnopolitičkim odnosima. I za kraj mi recite šta nas očekuje kada je reč o nastavku dijaloga Beograda i Prištine? U ovom trenutku dijalog Beograda i Prištine je blokiran. To vam u Evropskoj uniji neće niko reći, oni će reći da se taj dijalog nastavlja, da oni su svakodnevnim kontaktima, Miroslav Lajčak radi svoj posao, međutim imali smo priliku da vidimo da Albin Kurti jednostavno odbija svaku vrstu saradnje i ne samo sa Beogradom, već i sa Briselom.
u briselskim krugovima ovde je dosta već poznato da pa njihova, ne mogu da kažem netrpeljivost, ali ta njihova osuda ponašanja premijera kosovskih privremenih institucija i u ovom trenutku niko ne može reći dakle kada bi se taj dijalog mogao nastaviti. Imali smo priliku da vidimo da je u poslednjem krugu čak razgovora oko tablica, tu postoji ta jedna radna grupa koja se bavi dakle razgovorom oko tablica za registarski za kola, čak se ni ona nije bila održala. Ono na čemu Evropska unija insistira jeste da se prethodno, dakle, postigne neka vrsta sporazuma, dakle, da bi mogla dva lidera da se pozovu u Brisel, Aleksandar Vučić i Albin Kurti, da razgovaraju, dakle, o nekom konkretnom rešenju. Međutim, trenutno nije uopšte u vidu bilo kakvo dogovor po bilo kom pitanju. Evo, videli smo, nismo imali ni dogovor oko izbora koji su se održali juče, da građani Srbije glasaju na teritoriji Kosova i Metohije. Dakle, u ovom trenutku čini mi se možda da nam prestoji dakle, taj razgovor o tablicama koji bi trebalo do 21. aprila da donese neke svoje rezultate, a zatim vidjet ćemo kako dalje. Kažemo, u ovom trenutku razgovori su jednostavno stoje, blokirani su i ne vidim trenutno dakle, način kako bi oni mogli da se pokrenu, pogotovo ne sa ovom postavkom koja je trenutno. Da. Marina, puno vam hvala na izdvojenom vremenu i što ste govorili za Uranak. Gospodine Rakiću, dotakli smo se malo pre i beogradskih izbora i rezultata. Kako komentarišete tu sliku u Beogradu? Koliko je tu šarenoliko? I čije su tu šare došle najviše do izražaja? Pa kad govorimo o Beogradu i formiranju buduće vlasti, moramo da budemo mnogo opreznije, zato što je reč i dalje tako o procenama. U ovom trenutku nismo sigurni uopšte da li dosadašnja vladajuća koalicija može da obezbedi većinu u narodnom sazivu Beogradskog parlamenta. Na samoj granici ove procene koje smo do sad videli upravo govore da će biti veoma tesna većina ukoliko SNS i SPS uspeju da osvoje ovaj broj glasova, odnosno ovaj broj poslaničkih mesta, tako da se već govori o tome da će im biti potrebni treći partner da bi se formirala stabilnija neka vlast u Beogradu. Tako da moramo ipak tu da budemo, kažem... A ko je tu najpoželjniji, najprirodno najizgledniji partner, treći, ako bude moralo doći do toga? Pa na prvi pogled to odmah se čini da je ova koalicija, ili tako, oko DSS-a, odnosno gospodin Nada. Znači, oni bi eventualno mogli da uz neke ozbiljnije ustupke SNS i SPS-a... Ali Jovanović je lider, da, on je nekoliko puta tokom kampanje rekao da to neće uraditi. Pa neće, ali ukoliko se pojavi trenutak kada bi ta koalicija mogla da bude, ajde da kažem, optužena po znacima navoda da koči formiranje vlasti u Beogradu i da zarad nekih drugih svojih interesa ne omogućava da se formira vlast i da oni izbjegavaju da preuzmu deo odgovornosti da uđu u vlast, dakle, za ono što su, u čega su i ušli u takav birački proces, ne da se samo prikažu, nego da dobiju dobar rezultat i da pokušaju da se približe vlasti kako bi kreirali Beograd na način koji je u njihovom izbornom programu i inače programima stranačkim. Tako da, znate, pregovaranje je jako čudno i mogu se stvoriti u tim pregovorima, svedoci su toga, najrazličitije koalicije koje čovjek u ovom trenutku uopšte i ne pretpostavlja da bi mogli da se događaju. Znate, parlamentarni život u svetu je toliko bogat da imamo toliko primjera i prebega poslanika i kupovine poslaničkih mesta. Imamo primjere zaista različite koji obogaćuju parlamentarnu praksu i parlamentarni život. Da, pa sad svega imamo, sad je sve moguće. Sad je sve moguće, tim pre što je situacija, rekli bi, na ivici noža i ne znamo da li će i kolika će biti ta većina do sadašnje
koalicije, tako da moramo da budemo opravni, zaista moramo da sačekamo konačne zvanične rezultate, a onda ćemo moći da tim računicama priđemo mnogo ozbiljnije i bit će jasnije, valjda, kako je moguće. Znate kako posle izbora je najzanimljivija tema je i ta matematika i te kombinacije moguće i nemoguće. I evo, mi smo sad govorili o jednoj. A šta bi bilo s druge strane? Koja je to koalicija koja bi mogla, ukoliko naprednjaci i socijalisti ne obezbede trećeg partnera, ukoliko im bude bio potreban, sad hipotetički pričamo, šta je to na drugoj strani? Ko s kim tu može? I tu je vrlo različito. To prosto se čovjeku nameće utisak da ta druga strana, kako god izgleda, ali tako politički šarena, evo, s kim može Nada i Miloš Jovanović, ukoliko ne bude hteo s naprednjacima i socijalistima, s kim on može da formira na drugoj strani vlast u gradu? Pa ne samo on, nego niko tu ne može, niko neće da prihvati da bude u jedinstvenom frontu opozicije koji bi možda mogao da nakupi dovoljno broj poslaničkih mesta u gradskom parlamentu, tako da preuzme vlast. Znači, nije tu, ja mislim, pitanje... glavno pitanje protiv koga smo, znači da li su protiv sadašnje koalicije, nego da li možemo da napravimo dogovor neki. Mislim da je to u ovom trenutku apsolutno nemoguće. Videli smo i kako je tekla predizborna kampanja kad govorimo o izboru opozicionih kandidata za predsjednika. To su tolike razlike da prosto ne vidim načina da se oni ujedine oko toga da pokušaju da osvoje vlast u Beogradu. Zaista mislim da je to u ovom trenutku prosto nemoguće, tako da postoji ta opcija, sasvim realna, da gradski parlament se nađe u jednoj, odnosno vlast u Beogradu, pat poziciji i da neće biti možda moguće da se formira vlast, pa u tom slučaju tako mogući su samo vanredni ili tako izbori. Tako da zaista je veoma, veoma interesantno. Možemo da ovde u ovom trenutku samo procenjujemo i nagađamo. Nemamo baš najčvršći osnov. I kažem, znači, moramo sačekati konačne rezultate da bi mogli da dajemo čvrste procene. I evo, za sam kraj, recite mi, kako su prema vama protekli jučerašnji izbori, sve ove nepravilnosti koje su prijavljivane, incidenti? Imali smo na Pavla Grbovića, imali smo na Jugovića u Čačku. Da li je to na neki način bacilo senku na ono sve što se juče dešavalo? Jako je velika gužva bila. Ja se sećam na svim unazad 3-4 što predsjednički, što parlamentarni izbori kad su bili, vi dođete i malte ne uđete, niko nije bio ispred vas ili bude jedno dvoje. Juče sam čekao skoro 50 minuta da bih glasao. I to što su zatvorena pojedina biračka mesta oko 22. Ono što je bilo primetno, to je da su bile velike gužve. Znači, to pokazuje i procenat izlaznosti i moje iskustvo isto. Mislim da sam naletao na veliki broj birača koji čekaju da obave taj posao. Ali moglo je da se pretpostavi, bilo je i lepo vreme čak, ili tako? Mislim, bilo je sasvim pogodno, sasvim pristojno. Lepo za glasanje, nije baš bilo lepo za uživanje na polju. Pa jeste, ali u svakom slučaju, znači, sve se sklopilo da birači ostvare to svoje pravo i možemo da budemo veoma zadovoljni, mislim, generalnom slikom. Naravno, svako nasilje je neprihvatljivo, pogotovo na biračkim mestima ili oko biračkih mesta. To znači da nam je osnovna kultura još na nedovoljno visokom nivou. Ali znate kako, problemi se događaju i na izborima u mnogo razvijenijim demokratijama, pre svega Evrope. Ovo je neprihvatljivo što se događalo. Nadam se da će svi ti slučaje biti procesuirani i da će upravo biti primer da ne treba na taj način da se ponašamo, da ugrožavamo izborni proces i da oskrnavimo na neki način taj najznačajniji trenutak kada se odlučuje o vlasti u naredne 4 godine. A što se tiče ovih nepravilnosti, znači koje su uočene, koje su se događale, eto, to je upravo i koleginica iz Brisela govorila, znači moramo raditi na unapređenju tih izbornih propisa, izbornih zakona, moramo konačno rešiti i biračke spiskove. Ima tu mnogo posla, ali ne posla u oči izbora, nego posla u naredne 4 godine, kako bi naredne izbore dočekali sa mnogo čistijom situacijom i kako bismo na neki način onemogućili većinu ovih propusta koji su sada uočeni. A je li vama neprirodno ponašanje RIK-a i to što ćemo ih tek čuti večeras u 20 sati? Sinoć su se obratili malo posle izbora i rekli, odoše ljudi kući,
tek će se sutra u 20 sati obratiti? Pa mislim da je to krajnje neozbiljno i neprihvatljivo ponašanje. Znate kako, kad se dogode izbori, svi očekujemo u najkraćem mogućem roku rezultate. Razumem i delimično i RIK. Znate, imali smo ne tako davno situaciju da je bilo nasilnih upadanja na sednice RIK-a i bilo je... Dobro, ali sinoć ništa nije nagoveštavalo da bi moglo doći do toga. Jeste, jeste. I nekako svi koji su... Ispalo je, svi su ostali i bili tu koji su bili... Manje je bilo bitno da oni budu tu nego RIK koji je bio najvažniji. RIK se povukao i rekao, ok, možete pratiti online rezultate i to je to. Jeste, to je i suviše bilo komotno ponašanje, ali to je upravo primjer kako državna birokratija nema sluha za ono što se zaista događa i poseća da se čude zašto će biti na meti kritika, tako i ozbiljnih prozivki. Dakle, najlakše je zaključati radnju i otići, mislim, kući kao da se ništa ne događa, a imaš da obaviš najvažniji posao kad je reč o demokratiji za naredne 4 godine. Tako da mislim da je to stvarno upravo primjer kako ne treba da se ponaša državna uprava i očekujem da će uslediti ozbiljne kritike i da će se verovatno na bolji način regulisati rad ne samo RIK-a, nego ceo taj proces brojanja glasova kako bismo što pre dobili rezultate što uglavnom tako narodu Srbije najviše interesuje. Hvala vam što ste bili gost. Hvala na pozivu.